Hvala, hvala vam. Dobro veče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija zbog čijeg velikog prošlonedeljnog uspeha je Vlada Republike Srbije odlučila da uloži 150 miliona evra u izgradnju nacionalnog studija. Projekat predviđa da to bude najbolji i najveći studij u regionu, kao i da u svakom trenutku može da primi 50 ili 60 hiljada ljudi. Uf, ko će pravi tolke sendviče? Dobrodošli u 24 minuta. Možda se ni sa tim novim nacionalnim studijom nećemo plasirati na najvažnija evropska i svetska televizijska takmičenja nacionalnih emisija, ali ono u čemu smo najbolji ostaće na svom mestu. Tomislav Karadžić. Pardon. Nacionalne reklame.